Jes težak ovaj test, braće draga, ništa ne znam čeče. Moram nešto prepisati. Što se udari. Jes dosadno me čas, ne volim matematiku nikako, brat dragi. Profesore, mogu li ja ići u WC, profesore? Joj, ti uvijek ideš u WC. Haj, ali brzo se vrati. Hvala, profesore. Braćo, jes dosadno. Ej, stari, bil ti išao za mene na nastavu vamo kod ovoga profesora, daš ti ja 5 eura? Hoću, daj. Uš Boga. Hoću Boga. Evo, maska, samo uđu unutra i reci, ne dim ti, hajde. Hoću. Kako ovo dobro čovječ sa i maskama. Nek me ti kako se vratio, ti lijepo narastao. Ma profesore, pojeo ja bananu, zato sam ja narastao ovaki. Ta ono piše, ništa ne vidim čeče. Aj, pogriješim. Zaboravio sam da imam masku, puhnu sebi u usta, fuj! Joj, profesore, što moramo nositi ove maske? Ovo je stvarno bez veze. Neću ovo nositi. Znaš ti odgovor za ovo treće pitanje? Tako je. O, ljudi, sad i maska ništa se ne čuje čeče. Šta si rekao? Braćo, draga, ništa ja ne razumijem. Ko izmisli ove maske? Gdje skini masku čeče, ne čujem. Ja ću da ti dinci pašći nagon, maće me upiti ovo. Stari, kako ti imaš dobru masku, če si uzeo? Uzeo ja preko interneta, 20 eura ja sam ju platio. 20 eura? Pa da, sva Kako te čast, ja nosim ovo 2 eura, ništa ne velja, stari. To je baš dobra maska, fina je maska. Pa da. Ajmo se mijenjati za maske da vidim ja kakva je ta tvoja, hajde. Pa hajmo. Pa daj mi tu svoju. Evo to ova moja. Jes da vam moja ne velja, ali nema veze, hajde. Šta fali? Stari, ova maska baš dobra. Vrijedi 20 eura, vrijedi. Ova tvoja smrdi, brate, dragi. Nema veze. Stav masku, profesor Galani, stav masku.